Znate šta, na izgled ova vest ne bi bila mnogo interesantna za nas da mi nemamo našeg čoveka tamo. A u stvari šta se dešava? U Rimu, u Univerzitetu Gregorijana, danas počinje konferencija Novi dokumenti iz pontifikata Pije XII i njihovo značenje za jevrejsko-hrišćanske odnose. Naučnici će govoriti o 16 miliona dokumenata koje Vatikanski arhiv čuva iz vremena ratnog pape, takozvanog ratnog pape. Koja je bila njegova uloga tokom Drugog svetskog rata? Da li je papa znao za zločine nad Srbima u nezavisnoj državi Hrvatskoj? Do kojih saznanja je došao tokom dvogodišnjeg istraživanja u Vatikanskom arhivu? Pitamo mog gosta, Vida Ercega, našeg istraživača, stipendistu Muzeja žrtava genocida. Pričali smo, Dejan Ristić i ja, pre možda nekih dve nedelje ovde u programu na tu temu da mi imamo čoveka tamo u Vatikanu koji ima pristup 4 sata dnevno Vatikanskim arhivima, a da ne znamo mnogo o tome kao javnost. E, sada ćete upoznati Vida Ercega. Dobro jutro, dobrodošli. Mnogo vam hvala što ste ovde. I žao mi je što niste jedan od najpoznatijih ljudi u Srbiji da znamo šta je to, ne vi lično, nego vaša uloga u našoj istoriji bi trebalo da bude značajna, zato što znate mnogo toga o čemu mi mislimo da se danas ne zna mnogo. Recite mi, šta radite vi u Rimu i u Vatikanu? Otkud vi tamo? Ajde da krenemo priču iz početka. Da, hvala na pitanju. Prvenstveno, ja sam u Rim, tačno u Italiju, otišao zbog studija. Poslan sam od strane Srpske pravoslavne crkve, kako mi u crkvi znamo da kažemo našom terminologijom, po blagoslovu svetješnjeg patrijarha, sada blaženom počivšeg patrijarha Irineja. Njegovim blagoslovom sam otišao na postdiplomske studije, nakon završenih teoloških studija u Beogradu. Nakon završetka master studija nastavio sam i svoju izradu doktorske disertacije i tako da ja u Italiji već boravim u Rimu 8 godina. 8 godina? 8 godina, da, punih 8 godina. Tako je. I zbog svog, da kažem, statusa doktoranda u Rimu, imam pristup raznim arhivima. Između ostalog i, da kažem, pristup Vatikanskom, tačnije apostolskom arhivu. Dobro, 2. marta 2020. godine se otvara taj arhiv. I je otvoren tačnije fond, lični fond pape Pija XII, koji je do tada bio zatvoren za javnost i za istraživače i istoričare. Očekivano. Tako je. Dakle, ništa se neočekivano nije desilo, znalo se. Iako je ovaj arhiv otvoren malo ranije u odnosu na to kako bi trebalo da se otvaraju arhivi po smrti nekog papa. Ne znam, tačnije postoji precizan period, posle koliko godina se nešto otvori, ja se ne bih znao tačno da kažem, možda nekih 50-70 godina. Obično kažu 70, ali u ovom slučaju je otvoren malo ranije. Dakle, recite mi, očekivano, da. Da, u koliko zgrada je ta dokumentacija smeštena? Dakle, hoću prvo da mi objasnite fizički o kakvom arhivu je reč. Dobro, ovako, za gledaoce koji je možda bio u Rimu kao turista i zbog nekog drugog razloga, sama zgrada arhiva se nalazi iza Bazilike Svetog Petra, tačnije sa desne strane, u samoj državi. Da kažem, grada države Vatikana. Ona je podeljena na dva dela. Tačni arhiv koji se nalazi unutra nosi dva naziva. Jedan je apostolski arhiv, nekada se zvao tajni arhiv, za gledalce možda poznati i taj naziv. Papa Franje 2019. godine svojim papskim pismom promenio i vratio mu taj stari naziv. Apostolski arhiv i drugi je arhiv vezan za sekretarija države koji se nalazi preko puta. Tako da možemo da kažu da postoje dve zgrade, dva objekta, tačnije dva arhiva, da istraživači mogu da uđu i da konsultuju građu. Dobro, i u stvari svako konsultuje građu koja njega interesuje, je li tako? Nije baš tako. Nije baš tako. Da bi istraživač ušao unutra, potrebno je da postoje, da kažem, opravdani razlozi zašto on ulazi unutra i zbog čega. Tačnije, ne može bilo ko da uđe. Ja sam zbog svojih studija i motiva zbog kojih sam tamo, jer se bavim, da kažem, kako sam napomenuo, izradom doktorske disertacije, u pitanju je obnova Srpske pravoslavne crkve posle Prvog svjetskog rata i zbog te mogućnosti da mogu da uđem u arhiv i konsultujem tu građu, ja imam priliku da pristupim i građu
građi koje se odnosi na period baš ovaj koji je otvoren 2020. godine. Tako da je ona i meni, da kažem, dostupna. A u stvari nas najviše tu interesuje period Drugog svjetskog rata. Dobro. Zašto? Zato što to negde dokazuje ono na čemu mi kao Srbi smo insistirali, pa onda prestali da insistiramo u nekom trenutku. Dakle, taj period pape Pija 12. 1939. do 1958. godine, tako je. Ratnog pape, tako ga mnogi zovu. Mnogi istoričari nazivaju, tako je. Recite mi po pravoslavce, kakav je on bio? Teško pitanje. A što je teško? Pa baš zbog toga što se našao u periodu upravo koji je za nas, da kažem, za pripadnike srpske nacionalnosti bio izuzetno težak. Govorimo o periodu od 1941. do 1945. godine, kada je srpski narod, da kažem, pretrpeo ogromna stradanja u nezavisnoj državi Hrvatskoj. I onda zbog tog, da kažem, perioda i njegovog pontifikata koji je vezan upravo za taj period, za naš narod je to jako, da kažem, osetljivo delikatno pitanje dan danas. Bolna tačka. Postavlja se i dalje pitanje za mnogi istoričari da li je papa znao za stradanja od strane NDH. Dejan Ristić smatra da znao. Jeste. I misli papa, da to više nije da, tema. To više nije tema. Apsolutno da je znao sada, kako je gospodin Dejan Ristić objasnio, ne znam u kojoj meri je znao. Jer je papa i tekako bio dobro obavešten preko svojih, da kažem, vizitatori svojih, da kažem, diplomatskih predstavnika koji su se nalazili u tim, da kažem, zemljama, bio je dobro obavešten. Sad, u kojoj meri, to mi još ne znamo. Mi se i dalje bavimo time, da kažem, istražujemo. Ja sam tamo svega 2 godine. A jeste još otišli sa saznanjem da je sigurno znao, ali ne znamo u kojoj meri, ili ste otišli nadajući se da možda i nije znao? Da, upravo tako. Lakše bi nam bilo da nije znao. Otišao sam da istražim, da vidim da u kojoj meri znao. I na tome radim i dan danas. Dobro. I posle, evo, dve godine, koliko je znao? Pa znao je, da kažem, dosta. Dosta je znao? Dosta, da. A je vam jasno, na osnovu svega onog što ste do sada pročitali, ja verujem da vam je ostalo još mnogo toga, zašto ništa nije uradio? Zašto ništa nije radio? Pa, to isto da kažem, kompleksno pitanje iziskuje dosta, da kažem, i odgovora zašto ništa nije uradio. Mislim da prosto nije imao i mogućnosti, ali da je na neki način pokušavao i da reši i ublaži tu situaciju. To možemo da vidimo i sami dokumenata i perioda od 1941. kada on šalje svog izaslanika, da kažem, jednog benediktinskog monaha, opata Giuseppe Ramira Marcone, koga on šalje direktno u Zagreb da bude apostolski vizitator ili posmatrač, sad je nejasna ta, da kažem, njegova titula i pozicija, nije imao diplomatsku, da kažem, misiju. Ali vodi se kao vizitator, ja? Vodi se kao vizitator, to nije diplomatska, da kažem, misija, nego više iz verskih razloga. Taj dokument isto postoji, mislim da je naveden kao instrukcije koje je on dobio pre odlaska u Zagreb. Tako da je njegova misija privremena i verskog karaktera. Dobro, i on posle nekoliko već dana šalje... Šalje već prvi izveštaj iz avgusta 1941. godine, kako je stigao, da je imao susret sa poglavnikom, sa nadbiskupom Stepincem i daje detaljne izveštaje. Šta piše u tom izveštaju? Pa navodi kuda se kretao, opisuje detaljno razgovore i šta se tu govorilo, ali opisuje osobe sa kojima se on susretao i o čemu su, da kažem, možda prodiskutovali na kraju razgovora. Šta mu kaže Stepinac? Direktno Stepinac ništa, ali Pavelić na jednom mestu, kada je Giuseppe Marcone pomenuo da je čuo o stradanju Srba, on je prosto samo okrenuo priču i pomenuo, počeo nešto govoriti o svom životu provedenom u Italiji. Tako da i ti izveštaji koji su došli do nas, do kojih smo mi mogli da dođemo, su jako bitni za historiografiju iz tog razloga što su te izveštaje pisali jako učeni ljudi. I samim tim, ti izveštaji su jako precizni, koncizni i jasni. Opet u tim izveštajima do kojih smo mi došli tokom ove 2 godine istraživanja, mogu reći da nema puno pomena o stradanju Srba u NDH. Tu se obično provuče neka informacija.
ali opet je to za nas dovoljno, jer mi o tim zločinima smo svakako znali i znamo. Ovi izveštaji samo potvrđuju to. Razumem. A dajte mi konkretno kako se pomenu tako strašni zločini? Dakle, kako se oni provuku? Pa provuku se, na primjer, evo, ja ću samo navesti jedan primjer baš iz tog prvog izveštaja gde on govori da ne može da negira, da su, sad moram da ne mogu da citiram baš precizno, gde on ne može da negira, da je čuo da još traju krvave bitke između Hrvata i Srba i da su Ustaše postaknuti od nekih katoličkih sveštenika izvršavali, recimo, ta ubistva. Znači, to stoje svega... Dece. Pa on upisuje deca, ljudi, staraca, da, žena. Baš koristi formulaciju Ustaše. Da, Ustaše, da, taj termin se provlači u većini dokumenata. Tako da on kroz par rečenica već pomene to i što je nama, istraživačima, dovoljno jasno. Da, dobro, pa vama je jasno, a neko će reći toliko nam ne veruju nekada, kad kažem nama, mislim upravo na Srbe, da su nam potrebni neki konkretni dokazi. Pa dobro, zato dokumenta, kao što sam malo pre pomenuo, jesu bitna, pogotovo arhivska dokumenta koja su nepobitna i koja su prosto, da kažem, pripadaju tom periodu i ona su tačna. Prosto, ako vi nađete neki izveštaj koji je zaveden i znamo koga je napisao i kome ga je uputio, prosto to je tako. Da, i ta teza naša na kojoj se insistira, a sad više nije naša, nego apropo tog pisma koje je objavljeno, zbog čega sam ja i zvala pre dve nedelje Dejana Ristića, gde je jasno, u stvari, dokazano da je Papa Pije znao za sve zločine. Ako je on znao, a nije želeo da reaguje, onda ne bi slao ni svog vizitatora. Tako je. Znači, papa je iz nekog razloga bio sprečen da reaguje. Moguće, ali što se tiče... Jel navodi... Da, zašto vas to pitam? Dakle, jel navodi... Jel se navode negde u tim dokumentima njegovi strahovi, njegovi problemi? Ne. Znači, dokumenta koja su mi do sada pregledali, zahvaljujući saradnji sa, ja opet moram da pomenem, sa Muzejom žrtva genocida, čiji sam ja stipendista već dve godine, i zbog ograničenog perioda koji mi istraživači imamo u arhivu, to su svega 4 sata koje mi možemo da provedemo unutra, mi nismo uspeli da pregledamo sva dokumenta. Znači, na što smo se mi bazirali, to je godina 39. 41. i 42. I tu smo pregledali uglavnom izveštaje koji su pisali crkveni velikodostojnici poslati, da kažem, iz Vatikana, koji su, da kažem, slali izveštaje državnom sekretaru, koji mu, slobodno reći, bio desna ruka papi. Tako da... Kada smo malo pre pomenuli Stepinca, dakle, i Pavelića, dakle... Negde sam pročitala, pošto ste vi već objavili, dakle, prvi izveštaj nakon godinu dana istraživanja. Da, moje istraživanje su već objavljene u časopisu Godišnjak, koji izdaje Muzej žrtava genocida. Tamo se nalazi moj prvi deo istraživanja, drugi deo će biti objavljen, nadamo se, u sledećem broju. To je do kraja godine, je li tako? Do kraja godine, nadamo se, da. Dakle, Sveta Stolica, Stepinac se zalagao da Sveta Stolica prizna novu državu i da sa njom uspostavi diplomatske odnose. I kako vi pišete u radu, to je bio razlog da nadbiskup Stepinac u tišini otputuje za Rim kako bi se sastao sa papom 6. juna 1941. godine. Dakle, zašto Sveta Stolica ne priznaje NDH? Iz prostog razloga, zato što nisu želi da priznaju, kako se to i navodi u jednom dokumentu koje je državni sekretar Luigi Maljone odgovorio Stepincu. Sveta Stolica nije želeo da priznaje ni jednu državu koja je nastala tokom ratnog dejstva, tačnije tokom rata. Ali da će iz te brige za hrvatski narod, očinske brige, kako se, da kažem, tačno navodi u dokumentu, očinske, ja? Brige papskog vikara za hrvatski narod, oni poslati jednu osobu, u tom slučaju to je opat Giuseppe Marcone, koji će se baviti crkvenim pitanjem i pokušati da uredi, da kažem, neke stvari, da kažem, u NDH. Tipa, koje stvari?
Šta je trebalo da uredi? On je imao ulogu da uspostavi dijalog sa crkvenim velikodostojnicima u tom smislu sa nadbiskupom Stepincem. Ali znamo dobro da na osnovu fotografija i svega i dokumenata da je on imao susrete sa predstavnicima najviših vlasti i sa Pavelićima, a ne samo sa sveštenstvom i sa nadbiskupom Stepincem. Dakle, kakav je bio uticaj beogradskog nadbiskupa? Đuzepe Ujčića. Da. Dakle, on je Svetoj stolici u jednom pismu koje je uputio 24. juna 1941. Izneo zabrinuto zbog teške situacije u kojoj se našao srpski narod u NDH. Dakle, je u stvari on taj koji inicira... Pa to ne možemo sa sigurnošću znati. Jesu svi oni u neku ruku znali, jesu načuli neke stvari. Ali možemo reći da... Jesu načuli ili su znali? Pa to ne možemo sa sigurnošću da kažemo. Ali da je bilo sve više strana tih vesti, da. I moguće da je on, nakon njegovog pisma, da je došlo do toga da papa pošalje lično svog izaslanika koji će reportirati i slati informacije o situaciji političkoj i religijskoj u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Jel se piše negde o Jasenovcu? O Jasenovcu ja sam tokom moje dve godine pronašao svega dva, ne mogu reći dokumenta, ali dva izveštaja. Tačno, to su izveštaji dvojice zatvorenika. Njihove imena se pominju. Ja sam te izveštaje uspeo da prevedem, ali to su uglavnom opšte izveštaje gde ti zatvorenici opisuju logor. A zatvorenici su koje nacionalnosti, koje vere? Pa ne piše. Ne piše, ja? Ne piše, ne piše. Opisuju, znači da je bila reč o logoru? Opisuju logoru, kako su građene te fabrike, na kakvom tlu, pod kojim uslovima. Pominju se naravno da su to zatočeni Srbi i Jevreji, to se obično stavlja zajedno, da su ubijani, sad na nekim mjestima navodi načine kako su oni zlostavljani u logorima. Brutalne načine. Brutalne načine, naravno. Ali govori se o njihovom stradanju. Se govori o deci? O deci, ja sad ne mogu da se setim tačno, ali pominju se stradanja. Tako da su ta isto dva izveštaja, te dvojice zatvorenika, isto jako bitna za nas. Sada je potvrđuju sve ono što smo mi do sada znali. Da. Pa mi znali, a treba uvek dokazati to što smo mi znali. Zato postoje dokumenta. Apsolutno, da. Ali koliko je vama ostalo još toga? Dakle, jel se nadate još nekim značajnim stvarima koje ćete moći da nađete u tim arhivima koje se otvore? Ja sada ne mogu da kažem sa sigurnošću ništa. Moja saradnja i kao stipendista Muzeja žrtava genocida, čiji sam ja već stipendista već dve godine, i nadam se da će ta saradnja još da potraje, pa sigurno još neki period, godinu, dve, bi bilo potrebno. Jer kako sam napomenuo na početku, mi imamo ograničen period. Ja verujem da možda drugi istraživači možda imaju više i veći pristup. Koliko vi imate? Četiri sata dnevno? Četiri sata dnevno. To je zaista jako malo. Dok vi uđete unutra, dok se raskomotite, otvorite kompjuter i prekucate ta dokumenta, to zaista jako brzo prođe. Jel idete svakog dana? Svakog dana, da. Svakog dana? Da, da. Pošto su prenotacije obaveze mnogo ranije zbog velikog broja istraživača koji žele da uđu u arhiv, vi morate to prenotirati mnogo, mnogo ranije. Tako da, recimo, ja već sada sam morao, tačnije, da prenotiram za mesec, oktobar, novembar i decembar, da bih mogao uopšte da pristupim. Tako da se nadam da ćemo u budućem periodu uspeti da završimo ceo period pontifikata Pija 12. Da, šta mislite, jel će mu istorija suditi papi Pio XII? Pa nije na nama da sudimo. Nije, jel da? Da, ali, ne znam, dok se ne obave sva istraživanja, jer se u tim dokumentima, tačnije, ja kao stipendista Muzeja žrtava, se bavim samo stradanjem Srba u NDH. Ja nisam gledao dokumenta koji se bave stradanjem Jevreja ili pripadnika romskog. Romske nacionalnosti, tako da verujem da i ta dokumenta postoje, kao što je to pismo koje je otkriveno skoro. Da, i ono što će biti u narednom periodu značajno jeste da mi razumemo šta je to što se dešavalo, ne da bismo bilo šta opravdavali,
nego da bismo mogli svoju istoriju da pišemo onako kako treba i da našu istoriju ne bi mogli da nam osporavaju. Tako je, treba znati. Treba to znati. Sve u svemu, dakle, kada završite to istraživanje, osim što ćete objaviti sva svoja istraživanja, je li imate nameru da uradite nešto više od toga? Je li osjećate neku nepravdu? Je li osjećate neku potrebu, s obzirom da znate, vi ste jedini predstavnik našeg naroda koji ima upliv i mogućnost da već 2 godine, pa i naredne, još narednih godinu, 2, koliko će vam biti potrebno, 4 sata dnevno budete u Vatikanskim arhivima i da čitate o nama. Kako gospodin Dejan Risić već rekao, to možda jeste sramota da sam ja jedini istraživač koji tamo boravi i da je to jedina institucija koja je angažovana, mogla biti neko drugi umjesto mene. Svakako da je to jedina institucija koja je angažovana nekog istraživača da se bavi time. Jer prošle su ipak 3 godine kada je fond otvoren, tako da mi smo delovali, da kažem, jako, jako brzo. E sada, za nešto više ja ne bih znao da kažem, prosto bavim se, da kažem, i svojim nekim poslom, izradom svoje doktorske disertacije, tako da ja uporedu radim 2 posla. Konsultujem građu koja datira iz perioda 1918. do 1925. i onda prelećem na period 1939. na 1945. Tako da imam malo posla. A nisu komplementarne. Dakle, nisu uopšte, da. Nisu. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala vam što ste nam deo priče ispričali. Mi tako malo možemo da zagrebemo po medijima, ali nadam se da će interes naše države biti da apsolutno stane iza ovog istraživanja i da mnogo pričamo više o ovome da bismo našu istoriju mnogo bolje poznavali, da bismo i sebe same danas upoznali. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala.